lepše. Jeste ljudi, dobrodošli u Vlogmas, kasno večer. Danas je 25. Šalim se, 23. Drugi bre? Ili moj stik? Ovo moj sat ne radi, kolega brate. 23. Da, vratio se odnovo sad. Ljudi, jedva se vidi nešto, ali kao se vidi, ali ne vidi se, razumete? Kao on, ali nije on, znate? Ko to beši priča stalno? Ne znam, braćo, ali ubi me svetlo. Tako da, brzo svi subscribe bacite i like. Vidite vi šta mi radimo zbog vas. Ide Božo na došao Požovac, ide tamo, ide vam, ja idem tamo vam. Ne možda stignemo, jebote se dogovorimo da snimamo, alo? Mi snimamo, trudimo se, a vi nećete da bacite ni like. Ne, strašno ljudi. Ali šta da se radi, brate, život je takav čudesan, znači... Pojedi batak. Da, pa dobro, ništa ljudi. Sad smo malo vožnja tur. Vožnja tur, ljudi. A ja idem tako brzo, brate, ako bude neka policija, brate. Policija može samo da nam ga puši sada. Tako da, sutra moramo se uzbiljimo, znači da ranije krenemo vlog. Znači ne vredi, ne vidim se ništa deo. Ajde, treba se. Sad se... Tako, druže, evo sad ćemo stignemo neki grad, Graščinu. I... Brate, pišite u komentarima da hoćete želiti da idemo da vidite nešto, to ne znam više nešto. Ja sam stvarno više da snimam, ovo je 23. vlog, već počinje malo da smara. Samo jedan prođe ovaj vlog, ma da snimamo reakcije, prankove, streamovanja. Znači da puca! Brate, znači ne znam šta da snimamo. A ti ne znam nija... Vi ne pišite ništa u komentarima, ja vam svaki put kažem šta želite, vi ne pišite. Samo odličan video. Pa i to je nešto. I to je nešto, braćo moja. Da se samo zna. I prijemti ovo sve to ovdje ne radi, brate. Krenuli su. Uskoro zvezdano nebo. Dobro. Sada pričamo strašne priče. Jednom davno, u jednom selu, živo je Patrik. U tom selu je bio jedini, ali samo jedini koji nije bio normalan. E sad, fora je u tome da je on bio malo lud, znate, imao je neko, kako se zove ono, poremećaj neki? Poremećaj ljudi, znate, u tom poremećaju ima neke, znate, jednom radi nešto dobro, jednom nešto loše, znači njemu to ono sve jedno, znaš, jednom samo promeni priča neko drugom, to mi ode, brate. Još malo to uradi, brate. Da, brate, noću kopao tunele, bre, po kućama ulazi, brate, danima ga ne vidiš, samo ulazi negdje, samo ga vidiš. Mislim da on napravi, brate, tamo kanal do potoka i on iz potoka izlazi, vidi sve, tačno vidi onaj celo iz potoka, dole vidi celo selo. Ja ne znam što nije normalno toliko, a? To će se zna jednog dana, kada taj čovjek ne bude više živo. Da, brate, zamislite ga vidite tako u noći, ali što najstrašnije, što najbolje, to jest, i on kad vidi vas, on beži. Znači, ali uvek da beži, nikad se beži. Da, ali uvek ima kod sebe nož ili sekiru ili tako nešto. Znači, taj čovjek se retko viđa, vidi se možda 1, 2, 3 puta u godini, znači kad seče travu, seče drva i kao kad vidite vi u dvorištu, nestane samo jedan, trči, beži kao, ima neki poremećaj, oni znam. Snimat ćemo vam priču detaljno o tom čovjeku. Da, sigurno. Moram da vidim. I ulazio u istoriju. Sve, da. I ja jučer ljudi bio do banke da vidim nešto za YouTube, idem u poštu. Brate, kao, mi ne znamo ništa o ovome, kao ti prvi put, kao ovo, kako ne znaš, kao preko čega digneš. Pa jebote, ja kažem, imam kod, ima sve, ima kao ne može, kao. Idi proveri u drugu, u poštarsku štedionicu. Idem ja tamo, kažem vi, pa preko čega je posuto? Pa nemam pojma preko čega je posuto, samo imam znaš kod, brate. Ova proveri na Western Union nije, na MoneyGram nije, ni na RIA nije, kao, pa ja stvarno ne znam preko čega, kao, treba na ček da se isplati. Kaže, idi proveri u menjačnicu. Ja u menjačnicu, kaže, ona, to trebaš u banku, kao, to na ček si izdaje. Pršu pičku. A, možda kad imaš ček. Pa kakav ček, brate, da imam? Oni treba meni daju ček. Kao što ima ni stari ljudi. Ali oni meni treba daju ček. A imaju kod, imaju sve i kao, ne znam. Što ne pitaš i pršu. Koga? Piši tamo neko. Napitao sam. A što ne znaš nekog? Hoću da mi odgovore, neće nikad odgovore. Brate, pitaj nekog youtubera koji već počinje kako podigne para, šta ti i ja sam. Pa pitao sam. I? Pisao sam. I? Pa niko mi ne odgovore. Niko? Niko. Što su pičke, bre, svi youtuberi. Neće niko da ti pomogne. Ajde vidimo nekog. Jebao sam ih ja usta sve. Si dugno na internetu? Jednog youtubera što znam, pitao sam ga, ali on je odmah dizao preko deviznog računa, tako da nema veze s tim.
A da, možda prvo treba da podigneš to, da središ, pa onda da prebaciš na karticu. Kako da podignem? Znam, kažem. Ma ja sam već na mjestu, sad svaka uplata ide na karticu. Ali prva uplata će da ide uvek na ček. Da? Da, i tako, to je svaki youtuber prošao i ja ne znam gdje su ti kuraci, šta. Jedino u banku da idem da pitam. Ja nisi bio u banku da pitaš? Da, nisam bio da jebe, znaš ti koliki red? Ajde, sutra će biti u banku. Ja ne moguću, gdje su. Ajde, ti sutra svati po mene i ideš u 9 uplata. Tako da da. Neće da će mi jedno. Zajebano ljudi. Mnogo sam se iznervirio, znači puko sam počeo. Nisam puko sam. Jeste zajebano? Znate šta, ne znam. Može me se čuje. Ne znam, vidjet ćemo što. Mnogo su ljudi ograničeni, znači. Katastrofa sve. Katastrofa. Evo, polako ljudi stižemo u grad. Mislim grad, kakvi grad, kura se grad. Selo, brate. Kako koji, selo je veće od Obrava i Majkinova. Bukovska, Lješćevica, Velegrica ovoga. Zar nije? Jeste. Ja ne znam da se vidi što je malo bilo. Parkiramo ovdje. Slabo. Šta rekao? Čekaj. Sad parkiramo pa se javljamo malo kasnije znači. I evo nas ljudi, sad se javljamo opet, bili smo na kafu, popili smo piće. Popili smo malo piće, nismo se vidjeli koliko dan i nešto, dan i pol nismo se vidjeli da, čovječe, strašno, da. mi smo svaki dan se vidimo svaki pola sata, ali Da. jebi ga, nismo mogli oni tamo, ovamo, znati kako je to obaveze, velike obaveze, imaju školu i ovo i ono i radiš, ja sam danas radio i drva, jebate, to je ta cijelo jutro. Kić, sve sam se uznojio. Ne može se stignem braće baš svaki dan da se ono... Da, ali mi se trudimo da se ispoštujemo, tako da, to ja mislim za danas to je to. Tako da, kažem vas, ako vam nešto zanima, interesuje, pišite, neka zanimljiva po nešto, pišite sam slobodno. Tako da, do tad, share, subscribe, like i do sljedećeg susreta. Ćao!